kontejneri su postavljeni na 10 različitih lokacija, pre svega na neke najznačajnije prilazne puteve koje koriste poljoprivrednici. Kontejneri su u suštini postavljeni za sakupljanje opasnog ambalažnog otpada od sredstava za zaštitu bilja. Znači, prevashodno je ideja bila naša da pokušamo da nađemo način kako da zbrinemo taj opasan otpad koji nastaje od sredstava za zaštitu bilja, znači od raznih pesticida, insekticida i svega ostaloga što poljoprivrednici koriste za tretman njiva i ostaloga. Znači, postavili smo kontejnere na neke najprometnije, da kažem, saobraćajnice. U ovom delu uopšte ove akcije o sakupljanju opasnog ambalažnog otpada, prvenstveno je bio nam je cilj rezervat. Zato su i postavljene, znači, samo na te puteve koji su delimično su u rezervatu, koji se tiču uopšte Titarskog brega i zaštitne zone Titarskog brega. Što ne znači da nećemo u nekom narednom periodu pokušati da raširimo na kompletnu teritoriju opštine. Zato što videli smo da je akcija, da kažem, uspešna, odnosno da su se poljoprivrednici odazvali i hvala im na tome. Drago mi je da i oni shvataju značaj uopšte tog ambalažnog otpada, jer je to u stvari opasan otpad. Znači, ideja je da mi smo u saradnji sa inspekcijom opštine Titel kontaktirali firmu koja ima zvaničnu dozvolu za sakupljanje, skladištenje i tretman opasnog ambalažnog otpada, koja će doći, čini mi se, najkasnije do kraja ovoga meseca da pokupi ove količine koje ovde trenutno stoje kod nas u dvorištu. Znači, to je negde sigurno po nekim mojim procenama, preko 30 velikih džakova od 120 litara, što je jedna ozbiljna količina. To je to u suštini. Znači, postavljeni su na recimo, dve lokacije za Titelski atar, dve lokacije za Lok, dve lokacije za Vilovo i mislim da je negde tri ili četiri lokacije za Mošorin, jer Mošorin je malo, kako da kažem, razuđenije sa te strane, znači na četiri ulaza u Surduk. Što se tiče Titela, postavljeno je na Surduk Busije i gore u Vinogradima, na ta dva mesta kao neka dva glavna puta, kod Loka takođe u Surduku Topola i sledeći Surduk tamo gde je divlja deponija, taj Surduk nema zvaničan naziv. Kod Vilova isto tako u velikom Surduku na glavnom putu i u Surduku Stražilovo. To su, da kažem, neke najbitniji putevi. Mi smo kontaktirali mesne zajednice za njihovo mišljenje, gde oni smatraju da bi trebali da postavimo. Akcija je, da kažem, zadovoljan sam kako teče. Do sad smo mi već, čini mi se, dva puta išli i praznili te kontejnere i verovatno ćemo možda i ove nedelje, sve u zavisnosti od toga koliko prilikom obilaska terena ustanovimo da li ima potrebe ili nema za pražnjenjem. I očekujemo, kažem, do kraja meseca firmu koja ima dozvole za skladištenje i prevoz i tretman te vrste otpada da dođe po te količine i da ih odveze i oni već znaju šta će raditi sa njim. U principu pozitivna su iskustva, imam negativnih. Pa u principu su pozitivne iskustva, ima i da kažem i negativnih, desi se tu i poneka
limenka i plastika i neka druga vrsta otpada, ali u suštini više je tu pozitivnih stvari nego negativnih. Tako da, kažem, hvala poljoprivrednicima što su se odazvali, znam da to znači i njima, jer i oni nekad ljudi ne znaju šta uopšte da rade sa tom vrstom opasnog otpada. Tako da, slobodno mogu reći, akcija je uspešna i eto, nadam se da ćemo uspeti da proširimo sledeću, da kažem, sezonu, da postavimo možda i na nekim drugim lokacijama van, da kažem, rezervate, jer ovaj put je akcenat bio isključivo na Titarske brege, odnosno na rezervat prirode, da bi se što manje tog otpada, da bi što manje tog otpada završilo u zaštićenom području i na taj način ga degradiralo.